izvodili bismo skočenu, pa ih opet vraćali nazad, da nikoga ne vide i da nisak ih nešta konverziraju. Šta kažete? Žele da zatvore? Da. I za dve vrata? Da. Da ne konverziraju? Da. Da ne palavare? Da. Pa tebi crkve za dva dana. Pa u toliko bolje. A kad bi njihova familija to saznala, razgledali bi se na sve strane. Još bismo mi ispali seljačine i prostačine. A opet da im pustiš na vodu? Ne ide. Obrni, okreni. Njima treba dobra batina. Majke moje, pa koliko njih tuče žene i biju i šta? I šta su radili? Ništa. Ništa. Još su gore. Svete su. Znam ti šta njima treba? Šta? Njima treba zavrnuti šiju. Ne može se tako, brate! Ne može, zbog ruke, može. Ne, sada ne može. Kada god pošao, kada god došao... Bez žena se ne može! A dobro, šta ja sada radim? Moj slučaj je vrlo ozbiljan. Vratite ženu njenim roditeljima. I gotovo. Pa da mi se sme, ceo sve. Pa vratite tamo u vašem selu na imanje. Na imanje? Pa da bi mi za tri dana pročerdala celo imanje. Ne.